Novac u rukama. Kupi me, prodaj me, kupi me, prodaj me. Novac u rukama. Limundo kompanija je održala predavanje u internet trgovini i tom prilikom podijelila svoja bogata znanja i iskustva iz ove oblasti sa Subotičanima. Neke od tema o kojima se govorilo odnosile su se na mogućnosti zarade novca prodajom preko Limunda, načine slanja i pakovanja robe, načine plaćanja kupljene robe i sl. Pre svega da upoznamo javnost, šta je u stvari Limundo Caravan? Limundo Caravan je izraz naše želje da približimo e-trgovinu običnim ljudima u Srbiji. Stoga smo se odlučili početkom ovog leta da obiđemo sve što možemo gradove i gradiće u Srbiji. Počev, bili smo već u Boru, bili smo u Kovinu, bili smo u Čačku, evo nas sada u Subotici, sa ciljem da okupimo ljude na jednom mestu i da im damo ideje kako u ova nimalo laka vremena mogu da zarade preko interneta, da dodatno zarade, da upotpune svoj kućni budžet i da ono što je nekom stoji na tavanu i što smatra da nema nikakvu vrednost i praktično pokažemo kako to ima vrednost i kako nekad mogu zaraditi 13. platu uz pomoć Limunda i Kupinda. Znači, praktično na Limundu se može prodavati sve? Od igle do lokomotive, zaista sve što je naravno zakonom dozvoljeno. Dobro, eto, ukratko samo da napomenemo što u stvari Limundo predstavlja za građane Srbije. Jeste. Limundo je sajt za aukcijsku kupovinu i prodaju. Znači, prodavci postavljaju predmete po nekim minimalnim cenama po kojima bi prodala. Kupci se nadmeću i onaj koji pobedi, predmet je njegov. Znači, tu postoji jako mnogo strasti, jako mnogo izazova, jako mnogo takmičenja i onako veoma je dinamično i zanimljivo. Trenutno na Limundu je aktivno preko 130.000 aukcija, a dnevno se uspješno završi i preko 5.000 aukcija svakog dana. Znači, to je broj uspješnih kupoprodaja svakog dana. Što se tiče Kupinda, to je sajt za kupovinu i prodaju po fiksnim cenama, gde mogu da prodaju i fizička lica, a imamo i preko 800 pravnih lica sada koji prodaju svoje predmete putem interneta. Šta se tu u stvari preko Limundo Caravana upućuje ljudima? Da, prvi učimo kako da prepoznaju blago sa svog tavana i kako da shvate da ono što im godinama, da ne kažem desetinama godina skuplja prašinu i što premeštaju s jednog kraja šupe u drugi kraj šupe ili s jednog kraja tavana na drugi kraj tavana je nešto što je roba neprocenjive vrednosti za nekog drugog i baš ćemo dati jedan primer kako su u toku meseca od 5 stvari koje bi većina nas bacila može zaraditi preko 50.000 dinara, što uopšte nije malo ako uzmemo u obzir da je prosečna plata oko 42.000 dinara. I baš onako ćemo se potruditi plastično da im opišemo šta su to predmeti, kako oni izgledaju, kako mogu da ih prepoznaju i sl. Druga stvar jeste da ih naučimo kada već su na internetu, bez obzira da li trguju na Limundu ili Kupindu ili žele da pokrenu neki svoj biznis, što je nama također želja, pošto je Limundo krenuo kao preduzetnička firma od strane braće Nikolić, jeste da nauče kako da fotografišu predmet, gde oni zaista kući uz pomoć aparata koji imaju mogu da dobiju kvalitetnu fotografiju. Znači, ništa ono profesionalna oprema, profesionalno osvetljenje i slično, nego u nekim kućnim uslovima kako da izvučeš maksimum i govorit ćemo o tome kako treba da se formira opis predmeta na internetu i kako treba da se formira naslov predmeta na internetu. Jer su to ključne stvari koje čine svaki predmet na internetu, bez obzira da li on vezan za Limundo i Kupindo ili ne. I naravno, bit će reći o sigurnosti na internetu ili Limundo Cashu po jednom savremenom načinu plaćanja koji štiti i prodavci i kupce. Uslovi o kupovini i prodaji postoje na web portalima, ali neki od uslova koji su najvažniji prilikom postavljanja aukcije i kupovinom predmeta. Da, ono što bih posebno istakla jeste da prvo svi moraju da se registruju na Limundo i Kupindo i moraju biti punoletni, znači ne mogu deca. Na Kupindo je postavljanje predmeta besplatno, stoga je Kupindo zaista idealan za otpočinjanje biznisa, zato što ne traži značajnu inicijalnu kapislu, inicijalni novac. Provizija se naplaćuje od prodatog predmeta. Znači, tek kada vi prodate predmet, onda vas se naplaćuje provizija. I na Kupindu sada postoji preko 500.000 predmeta, što je ogromna cifra. Što se tiče Limunda, na njemu je besplatno postavljanje predmeta od 10 do 99 dinara. Ostale opcije se naplaćuju. Znači, ukoliko želite pravu aukciju, i to je
besplatno, naravno uzima se provizija ponovo po završetku aukcije. I to su osnovne stvari koje neko treba da zna. Spomenuli ste i Limundo Cash, to je jedna od novina koja se desila već, u skorije vreme. Već da, od godinu dana Limundo Cash postoji, to je sistem plaćanja na internetu koji omogućava potpunu sigurnost i prodavcu i kupcu. Kada ste prodavac, vi uvek razmišljate o tome, da li će kupac da mi pošalje novac, šta ako ja njemu pošaljem predmet, on ga ne preuzme, pa imam troškove poštarine i slično. A kada ste kupac, vi razmišljate šta ako ja platim predmet, a dobijem predmet koji ne odgovara opisu. Što naravno ni u jednom ni u drugom slučaju nije okej. Stoga smo mi osmislili Mundo Cash koji se postavlja po posrednik, jeste, koji kaže kupac uplati novac na Limundo Cash račun, znači prodavac zna da je novac uplaćen i siguran, pošalje predmet kupcu, kada kupac otvori kaže, to je taj predmet, novac se prosleđuje prodavcu. Ukoliko slučajno ne odgovara predmet opisu, novac se vraća kupcu, predmet se vraća prodavcu i kraje. I to je to. Limundo kompanija osnovana je 2006. godine i u njenom sklopu nalaze se dva sajta elektronske trgovine, aukcijski sajt limundo.com i mesto trgovine po fiksnim cenama kupindo.com. Na Limundu preko 300.000 članova prodaje i kupuje licitirajući u okviru 140.000 najrazličitijih aukcija, dok je Kupindo zapravo internet robna kuća sa gotovo 550.000 raznovrsnih predmeta.